Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo trougao i ovo su zadaci za prvu godinu srednje škole. Prvi zadatak, u trouglu A, B, C, simetrale unutrašnjeg ugla kod temena B i spoljašnjeg ugla kod temena C seku se u tački E. Ako je ugao C, A, B jednak 46 stepeni, izračunati meru ugla B, E, C. Dakle, imamo trougao A, B, C, simetrale unutrašnjeg ugla kod temena B. Ajmo da nacrtamo tu simetralu, dakle iz temena B povlačimo liniju koja bi trebalo da deli, dakle, ovaj ugao, obeležit ću ga sa beta na dva jednaka dela. I simetrala spoljašnjeg ugla kod temena C, crtamo spoljašnji ugao, dakle ovde će biti gama, a simetrala, dakle, deli, pa ću ovde staviti teme E. Dakle, simetrala deli i ovaj ugao na dva jednaka dela, s obzirom da je to spoljašnji ugao, mi ćemo to obeležiti sa gama 1 pola. Ako je ugao CAB 46 stepeni, izračunati meru ugla BEC. Dakle, ovaj ugao ovde je pod znakom pitanja. Ajmo da vidimo šta ovde mogu da uradim. Dakle, s obzirom da imamo da je gama 1 jednako 180 stepeni minus gama. Gama pola, dakle, pomnožit ću ovo sa jednom polovinom, pa će gama 1 pola biti jednako 180 stepeni minus gama pa kroz 2, odnosno kada ovo podelimo na dva dela, gama 1 pola će biti 180 stepeni kroz 2 minus gama kroz 2, pa sledi da je gama 1 pola jednako 90 minus gama pola. Dakle, ovo smo dobili. I ono što bi mogla da uradim još jeste da, s obzirom da se traži ovaj ugao BEC, dakle, pisat ćemo ugao BEC će biti jednak kada od 180 stepeni, što je zbir svih uglova u trouglu, oduzmemo, dakle, beta pola, oduzmemo ovaj C ugao ovde, a to je, dakle, minus gama i minus gama 1 pola. S obzirom da je gama 1 pola ovoliko, mi ćemo to sad ovde da zamenimo, pa ćemo imati da je ugao BEC jednako 180 stepeni minus beta pola minus gama, pa imamo minus, možda bi trebalo da stavimo zagradu, dakle, s obzirom da je gama 1 pola u stvari neka razlika, mi imamo minus ispred, to može malo da nam poremeti pa da pogrešimo, zato ćemo ovako postupno, pa je ugao BEC jednako 180 stepeni minus beta pola minus gama minus 90 stepeni i ovdje imamo plus gama pola. I sad 180 minus 90, ugao BEC će biti 90 stepeni, minus beta pola prepisujemo, minus gama plus gama pola. Dakle, ovde mogu da zapišem kao 2 kroz 2 i onda imam minus 2 plus 1, a to je minus gama pola. Dakle. I odavde će slediti da je ugao BEC jednako, mogu da zapišem kao 90 stepeni minus, pa u zagradi beta pola plus gama pola. Dakle, ovo je sve što mogu da izvučem iz ovog trougla, tako da vidimo da ovo nije dovoljno da dobijemo konačni rezultat. Pa se vraćamo. Dakle, podatak koji imamo jeste da je alfa 46 stepeni. S obzirom da imamo, dakle, zbir svih uglova u trouglu, ja ću imati da je, dakle, ovih 46 stepeni u stvari jednako 180 stepeni minus, pa imamo, dakle, gama plus beta. Dakle, alfa se dobija kada od 180 oduzmemo gamu plus betu, pošto nam je ovde alfa 46 stepeni, ja sam odmah zamenila, pa ću imati da je gama plus beta u stvari jednako 180 stepeni minus 46 stepeni, odnosno gama plus beta će biti jednaka, ovo je u stvari 134 stepena. Pošto sam dole u zadatku dobila beta pola plus gama pola, ja ću ovo pomnožiti sa jednom polovinom da vidimo koliko je u stvari
gama pola plus beta pola. Dakle, 134 puta jedna polovina. Kada ovo podelimo sa 2, dobijemo da je gama pola plus beta pola u stvari jednako, ovo je 67 stepeni. I sad mogu da se vratim dole i sledi da je ugao BEC jednako 90 stepeni. Za ovo smo dobili 67, pa sledi da je ugao BEC jednako, koliko mi je ovde ostalo, 23 stepena. I evo, ovo je naš konačni rezultat. Da kažemo da je ovo malo teži zadatak, dakle, malo smo se namučili da dođemo do konačnog rešenja. Dakle, morate da koristite sve što možete u ovom zadatku, više nepoznatih imamo i onda da to sve nekako usložimo da bi dobili koliko iznosi. Dakle, nismo našli direktno gamu, nismo našli direktno betu, a smo mogli da izvučemo koliko iznosi, dakle, polovina tog zbira. A samim tim nam je to pomoglo kod izračunavanja, dakle, ovog ugla, jer iz trougla BEC mi možemo da izvučemo beta pola plus gama pola. Idemo na drugi zadatak. Neka je u trouglu ABC tačka D podnožje normale iz temena B na simetralu ugla CAB. Ako je ugao ABC 73 stepena i ugao BCA 51, odrediti mere uglova ABD i DBC. Ajmo crtamo bilo kakvu skicu, bilo kakav trougao. Obeležimo ABC. Morat ću opet da čitam ovaj zadatak jer nisam tačno razumela šta je normala, šta je simetrala. Dakle, tačka D je podnožje normale iz temena B na simetralu ugla CAB. Ajmo prvo da nacrtamo simetralu ugla CAB. Dakle, simetrala deli ugao na dva jednaka dela, pa ovdje imam alfa pola i ovdje imam alfa pola. A normala je iz temena B na ovu simetralu. Dakle, ovako ćemo da stavimo da je ovdje ugao 90 stepeni i ovdje stavimo teme D. Ako je ugao ABC, dakle, to je ceo ovaj ugao ovdje, 73 stepena, dobro, i ugao BCA, to je ovaj ugao ovde, 51 stepen, odrediti mere uglova ABD. ABD, dakle to je ovaj ugao ovde, i imamo DBC. DBC, to je ovaj ugao ovde, dakle i on nam je nepoznat. Ajmo da vidimo, ja bih mogla da pronađem koliko iznosi alfa. Dakle, imamo da je gama 51, beta 73, alfa će biti 180 stepeni, minus 73 plus 51 stepen, alfa će biti 180 minus 3, 1 je 4, 7 i 5 je 12, pa je alfa jednako, ovo je 56 stepeni. Dakle, pošto je 56 stepeni ovaj ugao ovde, dakle ovde će biti 28 stepeni i ovde će biti 28 stepeni. Sad kad smo to dobili, onda s obzirom da u ovom trouglu ovde imam pravi ugao, imam 28 stepeni, ja mogu da nađem ugao ABD. Ugao ABD će biti jednak 180 minus u zagradi 90 plus 28. Ugao ABD će biti 180 minus 118. Ugao ABD će biti, pa ovo je 62 stepena. Dobro, idemo na ugao DBC. Dakle, njega sad možete lako naći s obzirom da je ugao ABC 73, a mi smo našli, dakle, ovaj deo ABD, onda će ugao DBC biti jednak, dakle, 73 minus 62, ugao
gde BC će biti jednak 73 minus 62 je 11 stepeni. I evo pronašli smo dva ugla koji su se tražili, dakle 62 i 11 stepeni. Idemo na sledeći zadatak. Dakle, kod ovih zadataka je bitno da lepo nacrtate skicu, da dakle, pažljivo pročitate zadatak, jer ponekad se, ono, kažemo, teško razume šta je šta. Dakle, morate pažljivo da čitate i pažljivo da crtate. Neka je H ortocentar trougla ABC. Ortocentar je u stvari presek svih visina tog trougla. Ako je ugao BCA 76 stepeni, odrediti meru ugla AHB. Ajmo da vidimo. Crtamo neki trougao, bilo koji. Dakle, napomenula sam da je ortocentar presek svih visina. Pa recimo jedna visina. Ne moramo sve tri da crtamo. Nacrtat ćemo ajmo ovako. Dakle, imamo da je ugao BCA, a to je ovaj ugao ovde, 76 stepeni, mi treba da odredimo meru ugla AHB, a to je ovaj ugao ovde. Vidite da ovo u stvari uopšte neće biti težak zadatak, jer mi ovde imamo četvoro ugao koji već ima tri ugla. A mi znamo da je zbir svih uglova u četvorouglu 360 stepeni. Pa, koliko će biti ovaj ugao ovde? Dakle, njega ćemo dobiti kad od 360 stepeni oduzmemo, dakle, 90 plus 90 plus 76 stepeni, odnosno to će biti jednako 360 minus 180 plus 76, što bi trebalo da je 256. Pa ćemo imati da je ovo dalje jednako, ovo je 4, 5 minus 5 je 0, 104 stepena sam ja ovde dobila. I sad, pošto vidite da su ova dva ugla u stvari unakrsni uglovi, dakle mi samim tim što smo pronašli ovaj ugao ovde, mi smo pronašli i ovaj ugao ovde. Što znači da je ugao AHB jednak 104 stepena. I ovo je rešenje ovog zadatka. Da kažemo da ovo je bio najprostiji, jeste da je treći, ali smo ga najbrže rešili. Dakle, ovde samo treba da poznajete šta je ortocentar. Dakle, to je presek svih visina i naravno visine idu pod uglom od 90 stepeni, zato nam je i bilo lako da dođemo do ovog rešenja. To je sve za ovaj video. Pozdrav!